Ne budi gat, tako kaže moja naredna gošća. Ovo je njena pesma, a ona se zove Mima Šijački. Jasmina Mima Šijački, da budemo u potpunosti ispravni. Mima, dobar dan i dobrodošli. Drago mi je da vas ponovo vidim, da izgledate fantastično, da ste dobro, da ste veseli i nadam se da se tako i osjećate. Pa tako se osjećam. Da nije da izgled vara? Ne, ne, nikad. Kod mene potpuni onaj facialis ekspresija. Znači sve što osjećam, sve mi se vidi. Sve se vidi. Pa dobro, meni je drago onda sada kad vratim film da ste mi svaki put bili raspoloženi. Nije bilo nekih drugih izraza. Jesam, jesam. I da vam kažem, ja sam posebno raspoložena. Nekako sam tako dugo razmišljala, pevajući naravno u muziku koja nije baš tako mnogo prodavljiva, zabavna u mojim godinama i šta je znam, tako ti neki šlageri, hitovi, stari. I nekako je Grand ostao veran zabavi i to je u stvari prava šema. Ja to nekad nisam tako gledala na to. Sve smo se nešto borili. Ja da sam na ovoj televiziji, da sam na... Pa najlepše je biti na Grandu jer ona zabavlja narod. I u celoj ovoj muci i ovim nekim teškim vremenima koje su prošla, nadam se, hvala Bogu, Grand ostade jedini koji je zabavio narod i ublažio sve neke muke i teška neke trenutke ljudima, sigurna sam. Pa dobro, znate šta, sad ne bi bilo ni u redu da sve gledamo neke hronike, crne hronike, tragedije, prosto moramo malo da se nasme. Ma ne, i politike, i dnevno, bilo šta. Pa i to nam je crna hronika. Da, ali verujem da je ovako najbolje, da možemo lepo da se zabavimo, da se nasmejemo, da slušamo dobru muziku. A šta vas Mima raspoloži kada ste neraspoloženi, kada vam nije baš sve? Ja pa to moram da kažem iskreno, ja sam baka klincima koje obožavam, oni me raspolože, eto, to je muzika i Sara, Atina i Aleksa, to su tri moja favorite unučeta, ja ih obožavam i eto, oni me zaista raspolože. Oni imaju, deca su neopterećena, šta njih briga, ko ima lovu, ko nema lovu, ko je politika, ko nije politika, njih to ništa ne bi, oni su čisti anđeli i to je stvarno milina jedna. Da li ste vi sa 17 godina kada ste krenuli na tu famoznu turneju sa Oliverom Dragojevićem, isto tako bili naivni, nesvesni, šta vas to zapravo očekuje? Pa jesam. Gde ćete se naći, šta ćete raditi? Uvek sam znala da ću da pevam. To je bilo onako ziherica. Uopšte nije bilo diskusije da ja radim nešto drugo. Ja ću da pevam i tačka. Hvala Bogu, imala sam i tu muzičku porodicu i onda uz njih sam stalno. Samo sam trčala u Dubrovnik jer pored njih pevam stalno. I onda mi je to bilo onako pokazatelj da je to moguće, da ja to naravno i radim. Kad me to još Oliver, kad me pozvao. A kako je došlo do toga? Ja se ne sećam da li sam vas to pitala. Da je to baš vas plaže tako pozovu, odaberu i da vi krenete na turniju. Ništa me nisu odabirali. Moj ujak je bio u jednoj grupi koja je pratila, to su Kaštelani Dubrovački, oni su pratili Olivera Dragojevića na toj njegovoj prvoj turneji. Tu je on preko noći buknuo sa onim Čačem i Copacabana. Mislim, izvinjavam se mlađim gledalcima, ali moraju malo da nauče, to se nekad dešavalo. Tako je Oliver krenuo, koga svi obožavamo i u plejadi raznih koji ih više nema, eto i njega mi je strašno, naravno, žao. E, u toj grupi Kaštelani pevala je devojka koja je ostala trudna i imala je neku komplikaciju sa trudnoćom i nije mogla da ide na turneju. I onda sam ja nju zamenila, to je jedna moja drugarica, Đorđa, ona je jedna divna Dubrovčanka. E, poslali su na plažu neke klince da me zovu, da dođem da me čuje Oliver, da li ja to mogu, da naravno, kako ja ne mogu. Ja sam to naravno sve zbrisala odmah, otpevala sve što treba. Bili smo back vokali i imali smo svoj nastup kao predgrupa. Kao uvertira. Kao uvertira njegovog koncerta. I on je naravno bio čaroban. Svi su bili zaljubljeni na smrt u njega jer je on bio neodoljiv. Čovek koji nije lep, koji je najšarmantniji, najbolje peva i nemam reči, on je sve nas očarao. Dobro, ste se vi zaljubili?
Pa ja sam bila klinka, ja sam bila zaljubljena svakih 5 minuta u nekoga, to je bilo normalno. Između ostalo. U između ostalo i u Olivera. Pa normalno, pa ko ne bi bio. Ali ovaj, tu sam ja pod velikim nadzorom, kako tu je ujka sve tu. Sve on drži pod kontrolom. Ali dobro, to je bilo jedno takvo divno iskustvo i naravno nezaboravno. I imali smo divnih anegdota i prošli smo svako mestašce na Jadranu i na ostrvu i svugde smo bili. I susretali se, mimo ilazili se sa Josipom Lisac, Mišo Kovač. Tako da sam ja sve njih tu upoznavala. Sve ste to prošli. Mima, kako to da niste poželjeli da vi izgradite takvu karijeru, da vi budete tu prioritet na toj sceni? Sve do takmičenja nikad nije kasno kada ste sebi dali u potpunosti šansu za nešto drugačije. Jeste. Potpuno sam se tu neodgovorno ponašala, odnosno neodgovorno prema ambiciji. Prosto nisam ambiciozna osoba u poslu. Jesam familijarno, tu sam neprikosnoveno, tu sve mora da funkcionira. Ali za ovaj posao da ja budem ambiciozna, da gazim sve da bi ja nekako nisam tu, nemam to urođeno. I moram da priznam, i bilo mi je lepo, ja sam se s Jugoslavom našla u Holandiji, Holandija čarobna zemlja, mi se zaljubili. Ma kakvi, pa mene ne interesuje više ništa, ne treba mi niko, meni je divno. I onda s puta na put, kofer, pakuj, raspakuj, rodi se Bojana i prolazi vreme i tako ovako prođe vreme. To je, mora narod da zna ko nije to shvatio do sad, da je život jako kratak i hvatajte sve trenutke životne, onako potrošite ih najbolje što može. Pa dobro, istina, ali dobro, vama je život pored Jugoslava pesma. Jeste. Tako da nema brige, nema veze što niste bili glavni na sceni i što niste možda bili ambiciozniji za tu muzičku karijeru. Pa ja sam na njegovoj sceni glavna, to je meni. E, to je najbitnije, da. Dobro, vi ste proputovali svet. Bili ste i na više različitih kontinenta i pevali ste i uživali ste i čak ste onako nesvesno, nesuđeno ostali u Americi više nego što ste planirali. Kako ste se proveli? I s obzirom da je to bilo jako dugo, verujem da vam nedostaje i da li će biti još nekih nastupa na tom kontinentu? Pa naš prijatelj, naš veliki prijatelj, pijanista i naš kolega koji je dugo svirao ovde sa pokojnim Šabajnom Bajramovićem, kad je počeo ono aj romale, djelem djelem, onaj čuveni uvod klavirista, to sve svira Bane Đorđević, i on je otišao čovek, iselio se i ostao je u Americi sa svojim sinom, i on tamo ima tako divne pozicije. On je jedan pijanista koga zovu rado Rumuni, Poljaci, naši, u svim gradovima Amerike, tamo je svadba, onamo je krštenje, ovio. Snimi u studiju, on stalno čovek radi, i jedan je božanstven čovek otvarao jedan klub gde je trebalo onako malo mešovito da bude i naših zabavnjaka i stranih, jer je tu dolazila razna klijentela i njihova, i mislim u Americi svi žive, jel? I onda smo se tako zatekli u toj celoj kombinaciji sa Rumunima, sa Poljacima, sa našima. Tako, to je bilo u stvari jedno divno iskustvo i planirali smo zaista jedan mesec da ostanemo, međutim, ispostavilo se božanstveno da smo ostali 3 meseca, pa nije to tako puno. Lepa je Amerika, da, Amerika je zemlja za žene, definitivno. Tu muškarci samo mogu da padnu s nogu idući sa nama, mi samo šaping. Dobro, interesantno mi je da ste mi rekli malo pre da ste jaknu koju ste nosili sad, ukoliko ste obratili pažnju na Miminu jaknu, da ste je kupili u Americi tada. Dakle, ta jakna... Nisam je tad kupila. A niste tada? Ona jeste iz Amerike, ali mi je donešena. A dobro, ja sam htela da kažem da li je moguće da traje toliki niz godina. Ne, ne. Nju sam
neposredno pred snimanje te pesme, ona je stigla i drago mi je što... A pa ona je nova. Ona je nova, da. Ona nije stara 17 godina. Ne, ona nije stara. Ona je, pa vidi se na njoj taj fazon sa tim kamenjem, to je baš... I volim je mnogo, baš je interesantna gde se u njoj pojavim. Tu sam one and only, nema niko. Tako je, autentični i primećeni 100%. Da, da, da. Volim, volim tako te neke... Volim tašne, volim cipele. Znači, cipele, ono, ko Imelda Marcos, volim strašno. Dobro, meni su bile ovde gošće koje su vaše koleginici, koje su mi isticale da su cele honorare davale na torbe, na cipele. Ne znam da li ste vi imali takvih prilika? Pa dobro, nisam nikad davala cele honorare, ali uvek sam imala to nešto posebno. Ja kupim tako jednu dobru stvar i vrlo sam zadovoljna. Da bude efektna. Dobro, Mima, hoćemo slušati još nešto od vas. Da li planirate još da se posvetite nekim novim projektima ili ste zadovoljni ovakvom situacijom? Nisam zadovoljna. Čekaju me 3-4 pesme da uradim i trebala sam već da ih uradim, ali nekako nisam bila voljna. Nešto me ta situacija omela u nekoj nekako emotivno. Šta znam, nisam uopšte imala volje da snimam, a to me sve čeka, sve gotovo u studiju. Dragan Mutić, koji mi je napravio ovu pesmu koju smo sad slušali, Ne budi gad, on je jedan fenomenalan izvor pesama, to je fontana, to samo izvir. Pa dobro, hoćeš li se smilovati, pa šta radiš ceo dan? Pa ja imam šta da radim, moram da kažem. Ja živim u velikoj kući, na Avali, i stvarno imam i u kući i oko kuće imam divote, i to sve treba naravno i održavati, i mi smo jedna velika porodica koja to sve i radi. Tako da ja uvek imam šta da radim, ali trebalo bi da mi je prvo muzika. Međutim, koliko sam ranije stremila ka tome, ostavljam sve, idem u studio, snimam, nemoj da me neko uznemirava. E sad sam malo tu zapela, ali snimit ću jer zaista napravljene su za mene pesme i snimit ću ih. Šta te bi bilo onda da se... Nema priče. I odmah vam javljam. Tako je. Čekam vas onda, Mima, ponovo. Znate da ste ovde dobrodošli. I hvala mnogo što ste bili danas moje gošće, što smo ovako lepo pročeskale. I hajde da poslušamo Ola Ola. Šta mislite o tome? Obožavam je. Slušamo to u narednim minutima. Sa mnom je bila Jasmina Mima Šijački.